Azija je ludilo mozga. Infrastrukturno Azija je, ti si u 2070. godini. Dragon Bridge koji bljuje vatru koji, mislim. Imao sam sreće u Bojan tu, bio sam i Ho Chi Minh na jugu. Fudbalski totalno nepismeni, fudbalski mislim ti si tu, ono, trava do kolena, koza pase, ti kao dođe predsednik čarapa do na pola potkolenice izvodi slobodnjaki s igračima. Katastrofa, ali što se tiče života i to je top, ali meni, ja sam bio nesrećan fudbalski, onda nisam mogao da uživam toliko ni u Vijetnamu.